I to se obistinilo, morali smo priču da pomerimo iz male enigme, jer smo videli da to više prevazilazi toga, taj prostor. Preselili smo se u jedan ekskluzivni prostor, čitavoj priči dali takav jedan ton. Znači, intencija je bila zapravo da izbegnemo onu pežurativnu priču o piroćancu škrtici, što je moglo da se desi. I mislim da bi to opet upropastilo celu stvar. Mi smo to preselili, ajte, da kažem ovako, da bilo je pitanje zašto svetsko prvenstvo. Pa po Bogu i fudbal se igrao samo u Engleskoj, a posle toga se počelo da održava svetsko prvenstvo u fudbalu. Prema tome, jeste da se ova kobasica spravlja samo u Pirotu, ali mi smo tako, zapravo, tim nazivom zaintrigirali ljude, na ovaj način mogli da branimo taj stav zašto svetsko prvenstvo, a onda smo ga stvarno preselili u jednu halu dostojnu svetskog prvenstva, to je prvo bila Dijana, i to je vredno reći, da je prvo svetsko prvenstvo održano u vili Dijana. Zatim, pozvali smo džez muziku, jer smo smatrali da takav jedan plemenit proizvod zahteva da ga prati džez muzika, a da ne bude spušten baš na neki prizemni estradni nivo. Pozvali vrlo ugledne goste i već prvo svetsko prvenstvo, moram da priznam da je u celoj toj priči učestvovao i moj dragi prijatelj Marijan Savić, koji je svojim stručnim pristupom već odmah na početku glasanju i izboru za kobasicu dao jednu specifičnu težinu i ozbiljnost koju sada prati, i moja supruga, koja nam je puno pomogla oko medija.